Evo smo tu, ajde kaži. A Miljana je sada pokazala pravog reality učesnika. Ona je ustala da iskomentariše kompletno. Viš da se javljaju ljudi koji hoće da izraze nezadovoljstvo. Eto, mi koji smo dobri, a ona sad kao izvizda. Pošto sve vreme gleda u kofer i vidi da mene nema na redu i viče Ivane, dobit ćeš mali, dobit ćeš mali. Sine, ostaćeš bez ljudima da pušiš. Da ne kažeš to. Dobro, mi Irma. Evo, samo da kaže. Ček, samo Neca da kaže. Ivane, ajde, sad da kaže Neca. Vini, Marko, molim te, bre. Evo ovako, ja sam danas prvi, kada je Marko bio proglašen za vođu, mislio da će Marko da deli budžete po Ani. Ali ja sam stvarno objektivan. Svidelo mi se kako je podelio budžete. Ne, pa mislio sam zato što znaš kako. Mislio sam da stvarno nema stav. Ali stvarno, znaš kako ono, čutao je, pa kad je dobio vreme za to, on je rekao ono što misli. Pošto nije bio agresivan, nadmen, niti bilo šta slično, rekao ono, prvo bi se ja naljutio zbog tog malog budžeta, ali mi se više svidjelo to što je bio iskren prema meni, da. Nego da mi da veliki budžet, da me napljuje. Jedina stvar koja mi se nije svidjela, nije mi se svidjela upravo to što je dao Maji srednji budžet, znam da nisi imao. Treba se to da isfavorizaš i mislim da je Milica zaslužila veliki budžet, isto. Jer ima nekako, mi se čini da je taj odnos za veliki budžet. Već mi je taj, nekako si mi u boljem odnosu sa njom nego sa Anitom. Pa ja Milica je Milica je delala hranu, posljednju hranu. I Milica i Maja su bili na veliku. Dođi da vidiš. Da, na pamet prodvim. A jesu? Dođi da vidiš. I Milica i Maja su bili na veliku. Milica, Milica. Da. Evo je Maja ovo zagledala. Da. Evo je tu. Evo ja sad primam. Da. Da li ja imam posebnu hranu ili ne, to su moji uslovi, šta vas boli, šta koga boli. Uvo, da li su moji uslovi posebni ili nisu, to pod jedan. Tiše! Pod broj dva, alo, pričam. Što se tiče podele budžeta, moje mišljenje je sledeće. Mene budžet generalno nikad u životu nije doticao, ali mislim, Marko, da ako si već dao Aniti i Ani veliki budžet, trebao si da ga daš i Milici. Samo sekund, mogu ja da kažem, pa vi nastavite. Milici si trebao da daš veliki budžet iz razloga što smatram da si sa njom u tom nekom smislu. Ana ti je tu kao drugarica kuvati bla bla, a ni tu guraš od sebe, a sa njom si najprisniji. Prema tome, to uopšte nije realno. Što se tiče starijih reality igrača, mislim da dosta njih ćuti iz razloga što su dobili velike budžete. Tu si smirio situaciju da se... Samo sekund, da ne bi poskakali oni, da ne bi tu bilo loše si komentarisao ono, jer mislim da taj pritisak ne bi mogao da podneseš. Hvala ti, ja to mislim, to je moje mišljenje, hvala ti na tome što si mi rekao da imam stav. Mislim da je to u životu nešto što je jako bitno i značajno. Mislim da ga ti nemaš i ako ga ja već imam, trebao bi onako da malo poradiš na tome. Prema tome što se mene tiče, to je to, da vidim da li još neko ima zanimljiv da tu iskomentarišem. Pa ne, u principu to je to. Tako da, da, što se tiče našeg odnosa, isto tako, mislim da sam zaslužila veliki budžet. Nebitno, naš odnos kakav je takav je, ti ja se ipak poznajemo dugo i bili smo bliski u Zadruzi 2 i ne možemo istu težinu da imamo ja i Jelena u tvom životu. Prema tome što se mene tiče, to je moje realno mišljenje o podeli budžeta. Ček, izvini, kako ti, Jelena? Pa Jelena, koju poznaješ dva dana, na primer, i ja, ili ne znam, Adam... Ja samo smatram da su to novi zadrugari kojima treba... Daj ti primer kako smo mi relaciju imali. Znači da mislim da nisi, po mom mišljenju, onako 100% ispravno podelio budžet. Okej, samo ću da kažem to što se tiče. Kod mene to ne postoji stariji realiti igrači, da je pritisak istrpi. Što može neko da mi kaže, ti si gono, nisi mi dao ovo, i što? Ma nije pojenta budžet, već takav pristup i odnos sa drugim ljudima. Za mene to ne postoji. Ko je dobio srednji budžet? Ko? Ja. E, ali imamo isti odnos ti i ja kao ti i Adam što peva dečko? Pa nemamo isti odnos. Završila sam izlaganje. Znači, pokazao sam već ovdje da je bilo još dva budžete da biste i ti Milica dobili veliki budžet, jer sam svakako planirao bio. Ja sam rekla iskreno mišljenje, nije pojenta veliki budžet, već odnos. To je to. Dame gospodo, pomaže Bog i dobar dan. Izvini Mica, a moje hrane što ja dobijam, vi se ostavite i gledajte svoje posla. Ja hranu nisam spominjao. Da ste vi toliko dugo koliko sam ja ovdje i da ste vašim zaslugama to zaslužili, možda bi imali. Ja hranu nisam pomenuo nikakvu. Pa znam zašto si nastavio.